Da li ste imali nekih problema prilikom glasanja? Ne, sve je u redu, sve kako treba. Šta očekujete od izbora? Pa sve najbolje. Sve je bilo u redu, sve kao i uvijek. Šta očekujete od izbora? Pa očekujem kao i do sada. Pa sve najbolje, bude nama stivo dobro, pa sve kako završi. Predivno je prošlo. Šta očekujete od izbora? Sve najlepše. Šta očekujem? Za bolje. Za bolju budućnost. Da li ste imali nekih problema prilikom glasanja? Ne. Šta očekujete od izbora? Pa očekujem bolje. Sve bolje od bolje. Sve je regularno i sve je u redu. Šta očekujete od izbora? Očekujemo najbolje i za nas koji smo Romi, da bude bolje za nas.